molio da se ponovi objašnjenje Šrafa, tačno o čemu se radi, zašto imaš problem? Imam problem, dakle, Nissan je vrlo specifičan proizvođač, hvala. Zapravo, o čemu se radi, zadnji točak... To nije mikrofon. Pazi da je... Ajde sad. Vrlo neobičan šraf, M10 navoj 1.25 sa plivajućim konusom, što je vrlo, vrlo teško naći u slobodnoj prodaji. Iz tog razloga ja sam morao da postavim rezervni točak na krov, kao što se može videti. I nadam se da neće imati problema u budućnosti. Da, pa. Dobro, nepoznati, zašto kasniš? Ma, mali problemi u putu, dule mi se uspavao. Ništa, ne mrdaju.
Dosta, dobro, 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 dobro. Hoće sveta, zna da može u nama se prođe, kao i uvek stručan. O, evo sad hoće da izađe napad na ljudi.
izlazi bre čas posla, bre, stari. Sprema se da skočimo, ne znam. Problem. Što je to problematično? Domaćine, da li ti podržavaš ove situacije? Koju ne izvlači? Dobro, ovo je lako. Lako kad ga odskoči. Tako je, tako je. Ajde, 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 malo da. Ajde. Ali ga, idemo gas. Imamo 10, 10. Ajde. Ne, tako, drži, no. Tako. Uj, na muđe ga tamo. Stani, stani. E, gde sta? Thank you.
Ovo kao neka trka, šta znam. Pa... Pao mraka, krenuli smo s pizdarijem. Svi ga, može i ovdje. Pići, ne treba pići, polako samo preko to. Thank you.
Ну, тут, ну, что,